kada sam bila osmi razred, tada su obično one maturske, polumaturske ekskurzije. Učila sam u školi Sava Pejanović, moja razredna je bila profesorica hemije Koviljka Samardžić, koju pozdravljam sada. I ovo je upravo priča o njoj. Bili smo na toj ekskurziji u Srbiji, bili smo tada u Beogradu. I ja sam naravno kao veliki ljubitelj životinja iz ne znam kojeg razloga, nepromišljenog, kada smo posjetili zoološki vrt, kupila zeca. Prvog dana ekskurzije ja sam kupila zeca kojem sam dala ime Gumi, zato što su tada bile aktuelne fore, imali Gumi, a imali Cogera, šta god to značilo. I onda smo ja i moja drugarica dale svojim zečevima ime Gumi i Coger. Gumi je živio 2,5 godine, Coger je, nažalost, zbog nekog kupanja umro nakon mjesec dana. Ali dok je Gumi još bio živ, bio je atrakcija kao i Coger u autobusu i sad svi profesori, oni su išli od ruke do ruke jer su bili tako sitni zečići, bijeli kunići koji su bili neodoljivi i naravno svi su tražili daj ga meni, daj ga meni. I moja profesorica, moja razredna Koviljka, isto voljela da ga mazi, a meni je imponovalo šta razredna traži od mene. I sada druge večeri ostavila sam Gumija u WC-u zatvorenog jer sam mislila napravit će nered po sobi pa mi je lakše da očistim u WC-u jer je bila žurka. I mi smo se svi spremili, skockali i otišli na posljednji sprat hotela. Tu smo bili na žurci. Ja se vraćam u neko doba noći. Nešto sam pošla do sobe sa drugaricama da proverim, da odem do toaleta i da vidim kako je zekonja. I vidim, nema zeca. Tražim ga po fiokama, tražim ga ispod kreveta, tražim ga, okrenuli smo celu sobu, jednostavno nije bilo realno da ga nema. I kažu mi, uzeo ti je ga je neko, vidjeli smo da se igraju u hodniku. Prvo, poludela sam ko se uopšte drznuo da uđe u moju sobu. Drugo, zašto mi diraju zeca? Žao mi je bilo jer znam priče da su čak neke hrčke bacali sa ne znam kojeg sprata i tako je bilo djece koja su se iživljavala životinjama i nenormalna količina besa je počela da raste tada u meni, istrčala sam iz sobe, počela da vičem hodnicima, sram vas bilo, nisu to bile psovke, ali bile su izgovoreno đubre, jedno, kom je uzor, sam mislila da je to neko ko je bacio tog nekog nesrećnog hrčka istog tog dana i onda sam mislila da će ubiti mog zeca ili šta god već mu uraditi, maltretirati ga. Počela sam da vičem, da nazivam svakakvim imenima, što je naravno izuzetno nepristojno i čime se uopšte sada ne hvalim, ali jednostavno tada sam poludela. Trčala sam hodnicima i u tom momentu istrčim u neki dio hodnika i vidim 4 muškarca, 4 druga, koja stoje i zečić trči između njih. Sad, ko zna šta je meni u glavi bilo, možda mu daju nešto da pojede ili tako nešto. Ali nisam znala da u tom hodniku ima jedan dio koji je uvučen i da su tu neke fotelje onako, jeli, na tom međuspratu. I ja sa kraja hodnika već krećem da trčim brzinom i opet dalje tu da vičem, da svašta govorim, sram vas bilo, sad ću da vas zadavim, da vas ubijem, ko mi je uzeo zeca, ma svašta. I stižem na mjesto zločina, uzimam zeca u ruku i čujem, ja sam ti uzela zeca, Jelena, hvala. Ja se okrećem, razredna. Ja stojim, smiju se svi u sebi, ne smiju da se smiju, hoću da propadnem u zemlju. Ko zna, sve razmišljam, ko zna šta sam ja sve rekla tu usput. A važim, jeli, za primjernog učenika, za finu, vaspitanu učenicu. Držim zeca, krijem se iza Ilije i Pavla, koji su bili tada mnogo visočiji od mene. Ja sam bila poprilično visoka. Propala u zemlju, razredna, ja imam toliko i toliko godina, pa meni u životu nije nikad niko rekao tako nešto. Pa ja to nisam očekivala od tebe, pa uzela sam zeca, žao mi ga bilo što je sam u sobi. Nije postojalo ništa što možda me izvuče, samo sam rekla izvinite razreda, nisam znala da ste vi, mislila sam da su oni. Ništa me nije moglo izvući, dan danas, evo sada se izvinjavam moje razredno, nisam znala da je htjela u stvari da mom zecu pomogne u tim stresnim satima. Ali eto, to je bio jedan onako vrlo neprijatan trenutak u mom osmom razredu
I sada sam obazriva kada se desi tako nešto.